Sad ti imaš jedan jako važan zadatak. Pošto si ti mlada, vrlo si uverljiva kada pričaš, sugestivna, gledat ćeš u one kamere tamo i treba da predstaviš jedan proizvod. Dobro. Naravno, ne smeš da gledaš tamo u monitor. Tijana će ga držati za tebe i ja ću se postaviti par pitanja i ti treba da nam nešto odgovoriš o ovom proizvodu, to je da ubediš ljude da ga kupe. Da kažem da me samo jako boli ovde kosa. Ne, ne. Ne gledam. Ajde, sad možeš. Znači, Bošković, Milan, ubiću te. Ovo što imam na glavi je preteško i molim te, nemojte ljudi da mi zameri takvog čačka, oko sve vreme pokušavam da ublažim bol. Dobro, ajmo, može? Može. Ovako. Da li ti imaš ovaj proizvod? Naravno. Koliko ga često koristiš? Tri puta dnevno. Ujutru, popodne i uveče. Da li se taj proizvod jede? Pa on se pre svega pije. Ok, koliko puta dnevno ga piješ? Kao što sam rekla, tri puta dnevno, po jedno to. To, po jedno to. Ok, da li se koristi u tuš kabini možda? Ne, naravno. Ne. U krevetu? A pa možete da stavite tu da vam bude pri ruci, pošto ako uveče pijete, da vam prosto bude pri ruci. Se zavisi kada legnete. Da li ga deliš sa svojim drugaricama? Po potrebi. Ljudi, znači zaj ovo, čini ovo smešno. Po potrebi, ne znaš. Deli po potrebi s drugaricama, okej. Bolje da znaš posle emisije. Da li tvoja majka voli ovaj proizvod? Ne. Sigurno ne. Sigurno ne. I dobro, i koja je cena ovog proizvoda? Vrlo je pristupačno. Ovaj može se naći na popustu. Sve zavisi u kojoj apoteci uzimate. Evo, ja ću ovdje brzo kući. Vidi, kao da... Da li ste normalni? Kao da si gledala. Ja ne mogu da verim. Ovo je bilo to. Stvarno si odvalila. Ne, za drugarice po potrebi. Pa normalno, pa ti si uvijek dražila za... Nas dvoje se družimo, tako da nemam apsolutno nikakav problem da... Ako neka drugarica poželi, eto. Ti bi baš to onako srdačno, baš bez problema. Ma ne, šalim se, naravno, da mi ne bi prijalo. Pa dobro, normalno.